Poštovani predsedavajući, po članu 108 poslovnika koji ste vi prekršili, vi bi trebalo da brinete o redu na sednici Narodne skupštine, odnosno da se o tome starate. Kolega Muamer Zukorlić mora da razume da koliko god on ima pravo da jednu administrativnu jedinicu unutar države Srbije zove kako njemu padne na pamet, po turskom vojnom administrativnom terminu Sandžak, okupatorskom, tako i mi imamo pravo da podsjetimo javnost i vas da tako nešto ne postoji, da smo se mi oslobodili turskog ropstva, da tamo postoji Raški upravni okrug unutar administrativne podele države Srbije i nikakav Sandžak. Dakle, ništa ovde nije sporno. Mi smo ovde kolege iz skupštinskih klupa, normalno komuniciramo, poštujemo različite vere i nacije, sporimo se oko toga postoji li bosanski ili bošnjački jezik i tako dalje i tako dalje. Ali, ono što nesumnjivo mi imamo obavezu jeste da poštujemo teritorijalnu celovitost i administrativnu podelu unutar Republike Srbije. Nikakvih Sandžaka ovde više nema, niti će ih ikada biti. Ovo je država Srbija i u tom smislu mi imamo veoma negativno sećanje na period turskog ropstva ovoga naroda, koji je trajao više stotina godina. I ja bih zamolio gospodina Zukorlića, koga poštujem i cenim, da kada govori o ovoj izuzetno osetljivoj materiji, ne izaziva veoma loša sećanja srpskog naroda na period kada smo robovali po Turcima, kada su nam deca odvajana od majki i odvođena u janičare, kada smo nabijani na kočeve, kada smo na svaki drugi način proživeli nešto što nije trebalo da se desi. Dakle, u tom smislu naš Sandžak na to asocira. Hvala. Na tursku vojnu upravu i mi se zbog toga bunimo protiv tog termina. Hvala, kolega.